Bože, hram ovaj i sve koji ulazi u njega svarga sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bog se javi. Vaistinu se javi. Bog se javi. Vaistinu se javi. Bog se javi. Vaistinu se javi. I svima nama neka daruje sreću, zdravlje, mir, spokoj i sve ono što je čoveku potrebno za miran, zdrav i normalan život. Dragi moji bečmenci, danas mi je velika čast, predsjedniče opštine i svi prisutni ovde, velika mi je čast što danas služim u ovome mestu, jer po rečima oca Nemanje, kaže, tradicionalno je ovo plivanje za časni krst u Bečmenskom jezeru i uvek dođe neko od sveštenika iz okoline da služi liturgiju ovde, a meni je pripala današnja čast da ja na ovaj veliki praznik bogojavljenja ili bogojavljanja dođem u vaše mesto i oslužimo svi zajedno ono najsvetije što je u našem srpskom narodu i kod nas pravoslavnih jeste sveta liturgija, da se poklonimo vaskrslome Hristu, njegovoj Bogomajici i da se pričestimo telom i krvlju Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista. Razmišljao sam šta danas da vam kažem o prazniku bogojavljenja, a da vi već ne znate, da vaš paroh vama to nije rekao, ali želim da podelim sa vama da jednostavno svi mi dok slušamo ovo evanđelje jedno od najkraćih koje mi čujemo na svetim liturgijama, ali tako kratko, a s druge strane je ogromno, jer kroz to malo evanđelje u par reči je opisan naš život, naša sveta crkva, jer mi krštenjem, dragi moji, dobijamo šansu za večni život. Kao što je danas, kada je Hristos došao na reku Jordan, da ga Jovan krsti, kad je rekao Jovan, ja nisam dostojan odrešiti remena tvoga, a on je rekao, ovo je po volji Božjoj. Tako i mi, dragi moji, u zemaljskom životu, nemojmo mi da gledamo šta ćemo da radimo, šta ćemo da pričamo, da li smo dostojni ili nedostojni, nego molimo se Gospodu Bogu za zdravlje svi u nas. A šta sam hteo da vam kažem jeste, u martu mesecu ove godine, sve dok mi slušamo o rođenju, Vrtlejemskoj pećini, o preobraženju, o bogojavljenju, ja ove godine u martu mesecu sam bio u Svetoj zemlji i pokropio sam se i pogružao sam se 3 puta u reci Jordan i dok sam služio danas božansku svetu liturgiju, verujte mi da mi je bila stalno slika pred očima reke Jordan i svih onih hodočasnika koje sam pogružavao u vodu, gde smo se svi molili Gospodu Bogu, ne samo nama koji smo tamo, nego svom srpskom narodu, neka Gospod Isus Hristos vaskrsti, njegova presveta majka, podari sreću, zdravlje, mir, blagoslov, blagodat i sve ono što je potrebno srpskom našem narodu za zdrav duh, miran i normalan život. Amin. Bog se javi. Da ste mi živi, zdravi i Bogom blagosloveni. Živim u Bečmenu, dolazim inače iz Republike Srpske, grada Rudo. Drugi put plivam ovdje na jezeru u Bečmenu. Da li se plivaju Rudom ili samo u Bečmenu? Ne pliva se u Rudom, pliva se u Višegradu, to je već tradicija dugo godina, a u Bečmenu se pliva već koliko, 10-12 godina, čini mi se. 12 godina. E sad, reci mi, imaš li neku anegdotu da podeliš sa nama vezano za plivanje u Bečmenu? Pa šta znam manifestacija? Prvo što ti padne na pamet? Pa sviđa mi se generalno lepa organizacija, lepo druženje, sam čin tog plivanja je nešto meni posebno bilo, poslije prošle godine prvi put sam plivao. Šta bi poručio Bečmencima? Da dođu što većem broju, da priđu više crkvi, da se više družimo, da imamo neku... I da zaplivamo. Naravno, to je pogotovo, to je to što ti kažem. Reci bi, da li imaš neke posebne pripreme ili je to, kaže, stvar volje? Ne, ništa, čisto dođem na liturgiju i na jezero, nema nikakve pripreme. Leden tuš i slično, ništa? Ništa. Kofa leda? Ništa. Dobro, hvala ti, da se živi zdravo. I vi također, hvala vama. Ja sam Vuković Ivan, živim u Bečmenu, ovo mi je 12. put da plivam za časni krst u Bečmenu. 12. znači svake godine, od prve do posljednje, da kažemo. Jeste.
To je više od decenije. Tako nekako. Tu moram da prvo postavim pitanje, ima li ikakvih interesantnih anegdota? Šta je prvo što pada na pamet? A ima jedna interesantna anegdota koju sam ja, pa sad ne znam da li je to da ispričamo to. Pa ako je za javnost, zašto da ne? Da, pa jedne godine smo plivali, momak je bio iz Đakova, ne znam, zaboravio sam mu ime, gdje je skočio u vodu i izgubio je kupaće šorci, eto to je jedna. Vrlo mi je poznato. Da, jedna od anegdota. To je ono bilo. Da li je bilo zime ovih godina ili je otprilike svake godine bilo isto skočiti u vodu? Stvar volje i stvar nekog ličnog, da kažem, dostojanstva? Pa nije bilo nikad hladno, znači nikad nije bilo hladno, znači to je prosto, ne znam, šta bih rekao, to ne može da se opiše, to mora se doživi. Znači, nije hladno uopšte, nikad mi nije bilo hladno i nikad nisam osjećao neku zimu. Koja je bila prva želja da se počne sa plivanjem za časni krst? Taj sam početak. Da. Ne znam. Zašto baš vi i šta je to odlučilo? Pa ne znam ni sam, znači to je prosto se samo od sebe došlo, znači ono jednostavno kad sam čuo da se u Bečmenu to organizovalo, želeo sam da plivam, da se prijavim i ranije sam želeo u Zemunu, ali to je bilo nemoguće tamo, bilo je dosta plivača i kad sam čuo da je u Bečmenu to krenulo, znači samo od sebe mi je to došlo i javila se želja i od tada svake godine, znači ono što se kaže. Šta biste poručili onima koji bi zaplivali, ali se možda malo boje? Nek probaju slobodno, ništa to nije strašno. Ništa ne boli, ali tako? Ništa. Ima li glavobolje posle? Ne, nema ničega. Kostobolje? Ničega. Lepo se osjećate, čak sam plivao i posle korone, imao sam i upalu pluća i sve sam to, znači ono, kroz vodu progurao. U zdravom telu, zdrav duh, je li tako? Tako je. A pre svega sve polazi iznutra. Tako je. Zato smo pri crkvi. I šta biste još možda poručili ovako Bečmencima, budućim naraštajima? Neka dođu na bogojavljanje, da podrže kompletno, što se kaže, liturgiju i sve to. Prvo nek dođu, nek naprave par selfija, a onda nek malo zaplivaju kad porastu. Pa može. Može tako? Može. A devojkama koje plivaju, šta poručujete? Svaka čast, samo nek nastave. I ja kažem. Samo nek nastave, da. Hvala, svako dobro. Hvala vama. Reci mi, Vlado, otkud želja za plivanje i koliko dugo već razmišljaš o tome? Pa želja je, da kažem, skoro se javila, da kažem, pre nekih 2 meseca, kako sam doživeo jedno određeno isceljenje u manastiru i krenuo, da kažem, ovim putem Gospoda. I eto, znači, rešio sam da ove godine zaplivam prvi put i uz Božju pomoć nadam se da će to. Reci mi, da li osjećaš neku hladnoću ili je to stvar topline duše? Upravo ovo drugo što si, Ljubo, rekao, toplina duše, znači hladnoće za sad nema, vidjet ćemo posle kad dođemo kod jezera, ali mislim da će biti sve danas u toplini duše i do kraja života, da kažemo, da nam duša bude ispunjena Božjom blagodaću i da toplinom, da kažem, eto tako. Kako se čini ovo vreme ili vreme nema nikakvog značaja? Vreme nema nikakvog značaja, znači za mene vreme više ništa ne predstavlja, ni tajming, ni koliko je sati, ni koje godišnje doba, apsolutno nema veze. Vidim kapu ne nosiš, a samo što nije počelo da pada sa svih strana. Pa upravo ono što smo malo pre rekli, toplina duše je tu, tako da znači ti si se zagreo iznutra i to je najbitnije. Tako je. Hvala ti, Vlado, da se živi zdrav. Hvala tebi, živi bio. Bog se javi. Vaistinu se javi. Aleksa, reci mi, koje si ti godište? 2005. To znači da se napunio kad tačno 18 godina? Pre nekih 6-7 meseci. To znači, još jednu stvar, da je ovo verovatno tvoje prvo plivanje, pre toga nije moglo. Znači, niko mlađi od 18 godina ne može da pliva, tako da ti čestitam na tome, pre svega. Da li osjećaš radost? Osjećam radost. Jel osjećaš neki strah? Ne osjećam strah, ali osjećam neku energiju. Euforija? Da, nešto. To. Nije ti niko naterao, a? Nije niko sam. Nije ono kao na Dasi, ono gusari kad guraju onaj mač pa treba da upadneš u vodu. Ja sam čekao da napunio sam i samo da bi plivao. Koliko dugo već razmišljaš da bi želeo da plivaš? 2-3 godine, sigurno. 2-3 godine. Ti si se dugo pripremio, a? Da. Dobro. Znači ti bi voleo da je svaki dan bogojavljanje onda, a? Naravno. Nema veze. Jednom godišnjem, hvala Bogu. Reci mi, ti živiš u Bečmenu? Da, iz Bečmena. Sad, koliko tebi znači ovo sam događaj što je u Bečmenu, a recimo da je negde malo dalje, recimo neki 10 km ili 15, da li bi išao na neko drugo mesto? Pa išao bi sigurno.
sigurno bi išao, nema tu... Znači ti to posmatraš kao jednu, da kažemo, vitešku osobinu svakog čoveka koji uskoči u vodu. Može tako se kaže? Pa može. Snaga koja prevazilazi samog sebe. Unutrašnja snaga. Da, unutrašnja. No tako? Da. No dobro, kad budeš bio malo stariji, onda ćeš ti manje ću ja da pričam, ti ćeš više da daješ odgovor, a ovako ja umjesto tebe odgovorim. Ali može i tako? A može. Tako, ja mislim da se sve prihvata, ali tako? Pa sve, kako? I šta, hvala da si živ i zdrav i hvala Bogu ove godine, a i sljedeće da zaplivamo zajedno. Baš. Tako. Moje ime je Dejan Lipovina, plivam od 18. godine i evo ovo je sad 8. put. Svaka čast, Dejan. Reci mi, kad će autobus da najde? Pa autobus neće još, autobus će posle Litije. Posle Litije. Neće. Formiramo kolonu, reci mi kakav ti osjećaj, da li je isti svaki put ili se nešto menja? Pa svake godine je isti, svake godine postoji neka trema, svake godine ima nešto, ali zbog tog nečeg i plivamo. A to nešto dolazi posle, tako? Kakav je osjećaj posle? Posle to je neopisivo. Kad preživiš? Jeste, kad se izborimo. Kad se izboriš sam sa sobom, tako? Jeste. Da li je vreme odlučujući faktor ili je srce u junaka najbitnije? Boj ne bije ubojito oružje, no boj bije srce u junaka. Tako je. Reci mi, 8 godina. Evo, ovo je sad 8. Koga još znaš da ima, da kažem, 8 ili možda više godina da učestvuje u svemu ovome? Znam Gačić, Nikola Gačić, Rajko Zjelar, a ima ih još, sad ne mogu se sjetim tačno. Da li znaš da imamo par devojaka ove godine? Nisam znao, nisam bio upućen, ali eto, hvala Bogu. Plivaće, jedna je već plivala, da kažem, 2020. pa će zaplivati opet i sada je njena ćerka. Možda će majka i ćerke zajedno da zaplivaju. Ja ti želim da ih čuvaš u vodi, da im se nešto ne desi, neki talas ne naleti, ali Bože zdravlja neće. Bože zdravlja. Reci mi, da li imaš neku anegdotu da podeliš sa nama? Nešto interesantno što se desilo? Pa imam samo prve godine kad su razbijali led, kad sam plivao, to je bilo onako ledeno krštenje. Posle toga sve manje i manje leda? Posle toga sve manje i manje leda. Još jedno pitanje za kraj, šta bi poručio onima koji bi da plivaju, ali možda i malo fali hrabrosti? Samo da se prijave i kad to krene, onda jednostavno kad stanu tamo nema nazad i to je to. Znači, omladino, dođite na jezero. Ali osjećaj je neprocenjiv, tako da preporučuju svima. Dođite, vidite, napravite par selfija, a onda sljedeće godine skočite i vi. Može tako? Može.
Brate Nikolaj, Bog se javi. Vajstino se javi. Reci mi, koji put do sada plivaš? Treći put. Plivao sam 2014. 2018. i evo danas ću. Zajedno smo plivali 2014. Kako je bilo taj prvi put? Neverovatno. Znači, osjećaj koji čovjek dobio, mada to je možda samo moj subjektivan osjećaj koji čovjek ima kada skoči u vodu za krst je prosto neverovatno. Nešto lično, kako ti doživljavaš to u stvari? Kako ova hladnoća i toplina iz duše se spajaju? Kako to preovladava u čoveku? Pa, vrlo interesantno pitanje. Prosto čovjek onog momenta kada se spremi da u tu vodu koja je osveštana i da skoči i da pliva za časni krst, tog momenta mozak isključi sve osjećaje, hladnoće i da li nešto boli i tako, nego samo čovjeku želja da pliva za tim krstom i samo da se bori naprijed da stigne do krsta. Tako da nema te hladnoće i nema, prosto, to ne postoji u čovjeku kada se skoči za časni krst. Da li se može reći da racionalnost gubi smisao, a da srce junaka dobija punu snagu? Pa, odlično si rekao, baš tako, da. Šta bi bio još neki, da kažem, povod koji bi poručio mlađim ljudima da probaju da zaplivaju? Ili recimo, da kažemo, potomcima? Pa svakako da trebaju. Kako bi oni to trebali da pamte i da osjećaju? Svakako. Mislim da je za dušu jednog Srbina pravoslavca da shvati da tu ne treba, u stvari tu treba puno hrabrosti skočiti za krst, a da nema veze sa strahom od hladne vode ili od hladnog vremena, nego samo... Ili od ove kiše. Da, naravno, ili od kiše, nego samo hrabrost za krstom i za verom. Nikola, da se nam živi zdrav, želimo ti sve najbolje. Hvala lepo. Da sve sive oblake, što kaže, pretvorimo u svetlost srca i svetlost duše. Hvala, brate ljubav. Bogu hvala. Može. Oče Dragane, Bog se javi. Ovo je 12. godina plivanja za Bogojavljanski krst u Bečmenu. Recite nam, vi ste prilike svake godine bili ovde, koliko me sećam slušati. Jedne godine nisam bio, ali nešto mi nije bilo dobro. Ali hoćemo reći da ste većinu godina proveli ovde i da znate o čemu se radi. Kako da ne, pokojni otac Vladimir, otac Nenad i ja i tadašnja predsjednica opštine Vesna Šalović smo to prvo počeli. Mi smo, da kažem, pioniri ovoga. Recite mi, da li je hladnija Sava ili Bečmenska para? To mora da pitate plivače, ali mislim da je tekuća voda je tekuća voda. Da se malo našalimo, koga biste predložili, da kažem, od našeg sveštenstva sa teritorije Surčina da možda se usudi da zapliva zajedno s ovim momcima? Evo, Teo je otac Aleksandar, on je najmlađi ovde, međutim... Imamo, znači, kandidata? Imamo. I ja sam očekivao da otac Aleksandar danas pliva, međutim, ne znam iz kojih razloga, šta se desilo. Kako vi doživljavate ove heroje 21. veka, ove mlade momke, a i da kažem i stariju gospodu u 70. nekoj godini koja se tako lako... Da vam kažem, ja se njima divim ovako, pogotovo, ajde, ovi mladi momci su mladi momci, a ovim klincima, ovim, kako se zove, starinama svaka čast. Znam gospodin Rajko, on redovno pliva, tako da svaka mu čast. Ja ne znam, ja bi ušao u vodu zato što čovjek ulazi danas u vodu sa verom. I to je jako bitna stvar.
i nikad se, hvala Bogu, ništa nije desilo. Bilo koji drugi dan da uđete u ovakvu vodu, u hladnu, teško da ne bi navukli polu kuće. I to što kažete, kakav je taj poseban blagoslov današnjega dana sprem nekih drugih? Danas, u principu, na jedan trenutak sve staje i Jordan počinje da teče uzgor. Dakle, to je upravo to čudo Božije. To što zaista danas nama su nebesa otvorena svaki dan, ako mi hoćemo da kontaktiramo sa Bogom, molitve. A posebno danas, kada se Gospod na Jordanu krstio, kada je Duh Sveti sišao na njega i kada je rekao, ovo je moj sin ljubljeni koji je po mojoj volji. Upravo zbog toga su nebesa danas otvorene. I dešavaju se čuda, evo, ne znam da li je gospodin Gačić se čuo tu fotografiju, te prve godine da smo čitali tu molitve i da smo rekli da momci skoče, verovali, ne verovali, to je bilo oblak, ali samo gore je bilo ovako kao da probija sunce. Mislim, bilo fantastična slika je bila. Sjajan fotoefekat, to hoćete da kažete. To, upravo to. A nije fotomontaža. Nije fotomontaža. Biti ćemo Miloš za to. Hvala vam, oče Dragane, da ste živi i zdravi i blagoslovni. Blagoslovi sve zaštava, Bog se javi. Ovako krećemo, naši junaci su spremni za jedno minut, dva, izaći će i to bi bilo to. Lako je pričati uz skuvano vino, ali na muci se poznaju junaci, ali njih ćemo vidjeti za koji minut. Svako dobro. Draga braće i sestre, dobrodošli na 12. po redu tradicionalno plivanje za časni krst. Drago mi je što mogu i ove godine da vas pozdravim pozdravom Bog se javi! Vajstinu se javi! Kao i svake godine, Gospod Bog odlučuje kako će vreme biti. Danas je malo drugačije nego prošle, ali to nije omelo, niti je zasmetalo ovim momcima i dvema devojkama koje su unutra, da i danas u slavu krštenja Isusa Hrista, u uspomene na taj događaj, na silazak Svetog Duha na reci Jordan, dođu i pokažu šta znači verovati u Gospoda Isusa Hrista, u Boga, u ono što ih je sve zajedno okupilo na ovom mestu. Naše Bečmensko jezero je svedok raznih događanja, ali ovaj događaj, ovo što se danas događa i dešava, ova naša manifestacija je samo jedna u nizu u vaskolikom svetu gde žive Srbi, gde mogu i imaju prilike da plivaju za časni krst, kako u Crnoj Gori, Republici Srpskoj, tako i po celoj vaseljeni, gde god se pojavi neki Srbin koji ima želju, ideju i mogućnost, on to i uradi. Slava Bogu, ništa nikoga nije omelo nikada u ovom svetom činu današnjem i svi oni, slava Bogu opet, koji su ušli u osvećenju vodu, iz nje su izašli živi i zdravi i što je najvažnije, ovoploćeni Duhom Svetim i svi su, siguran sam, u ovoj godini i svim godinama kojima su plivali, postali i bili bolji, učinili blagodat sebi, svojim najmilijima, svojim porodicama, mestu u kojem žive i poslali jasnu poruku. Bez vere u Gospoda Isusa Hrista nema nam života, nema nam opstanka. Tako da 12. put, a nadam se i 112. put jednoga dana će neko stajati na ovom mestu i govoriti ove reči. Ovu manifestaciju organizuje turistička organizacija Gradske opštine Surčin, naravno uz podršku opštine Surčin, uz podršku javnog preduzeća komunalnog, javnog preduzeća za sport i kulturu i sve ove ljude koje vidite ovde i ovaj naš ribnjak uredili su dobri ljudi koji su sa puno volje i želje pomogli organizaciji. Nakon bogojavljanskog plivanja za sve naše plivače, već 12 godina organizuje se Trpeza ljubavi koja će biti samo produžetak liturgije, litije, plivanja za časni krst i tamo ćemo se u sabranju družiti, razmeniti iskustva, plivači će dobiti određene poklone, zahvalnice,
od onih koji su za njih to pripremili i nadamo se, a pravilo i neka stvar postoji, da jedno 80% plivača ponovo se vraća ovde. U skladu sa tim moram da pomenem, Nemanja Erdeljan, naš prijatelj iz Jakova, pliva ovde 10. put. Radovan Radinović iz Petrovčića takođe pliva 10. put. A tu su među nama i ona trojica koji ne odustaju već 12 puta. To su Nikola Gačić, Ivan Vuković i naš brat iz Jakova, Stevan Janković. Isto tako, vi znate da se svake godine ovde desi nešto, odnosno ovde se u plivanju desi čudo. 2019. godine se desio Duško Sretenović, paralimpijac, slepi momak, koji je u slavu Boga, uz ono što su učinili svi plivači za njega, stigao do časnog krsta prvi. Ja mislim da je to nezabeleženo u istoriji bogojavljanskog plivanja od kad postoji da jedna osoba slepa, paralimpijac, aktivni sportista uspeo da pobedi i to i stigne zajedno sa svim njegovim vitezovima do časnog krsta. Sa njime zajedno tada plivao i sad nam je tu prisutan njegov trener Bojan Ilić, koji je zajedno sa njim te godine u Berlinu osvojio bronzanu medalju i tako nagradio sebe i sav svoj dugogodišnji trud za ono što je radio kao sportista. Ne mogu da ne spomenem i opet imamo nešto drugačije. Vi znate da među nama već godinama unazad pliva Rajko Zdjelar, sada mu je 78. godina u toku. Sa njim će danas, zajedno sa njim, rame uz rame plivati njegova ćerka Bobana, ali će plivati i njegova unuka Sanja. Tako da, 3 generacije iz jedne porodice, da da Gospod svakome ko može da dovede svoje generacije, svoje potomke, da zajedno učestvuju u ovom sabranju i ovom velikom prazniku. Ako mi dozvolite, sada bih zamolio naše sveštenike da osveštaju naše jezero i da od njega načine blagoslovenu bogojavljansku vodu. Blagosloven Bog naš, slaga sada i uvek i u vekove vekova. Amin. O Jordanje, kršajuću se o Tebje, Gospode, Troječeskoje, javisja poklonjenije, roditelje Boglasvi, detestvo vaše Tebje, возлюблена Готja Sina imenuja, i duhovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrđenije, javljesjoj Hriste Bože, i mi prosješej slava Te. Premudro smjerno stojimo, čujmo sveto evanđelje, mire svima. I duhovi Tvoje. Čitanje svetog evanđelja po Jovanu. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Pazimo vremeno dođi Isus Jerusalima, Jerusalimu kod oči vratima na banje s Petrijem, ako je sjevrijski zvaše vitezda. U njoj ležalo mnoštvo bolesnika, slepi, gromih, suhi, koji su čekali da se voda zatalasa. Jer je anđel silazi određeno vrijeme zatalasao i prvi koji bi ušao, bio bi znamo kakve bolesti da je patio. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Da se vodom sveti silaskim nesom svetoga duha, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da na ovodu siđe vesu, da su šansene trojice, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da od odbije se protivničke sile i satanske nasrtaje, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da se na ovodu pošalje blagodat spasenja, kojim je blagosloven Jordan, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Još se molimo za zdravlje i spasenje svih plivača koji su danas došli ovde i sve vas prisutne, da vam Gospod Bog podari sreće, zdravlje, mira, napretka i svakog dobra u životu. Pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Spasi Gospodi ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje, pobjede sve pravoslavni hristijano našim, nas oprotivnija daruja i Tvoje sokranjaja i krestot Tvojih žiteljstvo.
našim prijateljima, sveštenicima na osveštanju ovog našeg Večmenskog jezera, u koji će sad polako da izađu naši hrabri plivači. Molim vas da ih pozdravite ogromnim, velikim aplauzom. Bože brani, srpske zemlje, srpski rod. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i veki i vekove vekom. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grijehe naše. Vladiko, prosti bezakonja naša, sveti posveti, isceli nemoći naše, mile Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i veki i vekove vekom. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da bude volja Tvoja, sveti kao i nebo. Hljeb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, i izbave nas zla. Amin. Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagoslov Gospodnje neka dođe na vas njegovom blagodaću i českoljubljem, sada svagda i uvek i u vekove vekova. Amin. Da ste živi, zdravi plivači, molim vas još jednom biti podlični aplauzom. I slobite kišobrane da malo pokisnete, prosto da osjetite kako kišno. Kao i svake godine, ja ću čitati, a vi ponavljate za mnom reči, zakletve bogajaničkih plivača, one koje su napisane od srca i koji imaju za cilj da nam i svima onima koji ne znaju objasne zašto ste vi danas ovdje. Zaklinjemo se Bogu sa svoja 3 prsta. Zaklinjemo se Bogu sa svoja 3 prsta. Zaplivat ćemo u čast Srbije, Kosova i krsta. Zaplivat ćemo u čast Srbije, Kosova i krsta. U čast Srpske crkve što je sveta. U čast Srpske crkve što je sveta. Kroz vetrove zime i leta. Kroz vetrove zime i leta. Ispunit ćemo pravdu svaku. Ispunit ćemo pravdu svaku. Pomoći ćemo bolesnome i nejaku. Pomoći ćemo bolesnom i nejaku. Srpskoj zemlji, srpskom rodu, našem Kosovu. Srpskoj zemlji, srpskom rodu, našem Kosovu. Za njih i u vatru i u vodu. Za njih i u vatru i u vodu. Zaklinjemo se, duša nam je čista. Zaklinjemo se, duša nam je čista. Plivat ćemo u čast krštenja Isusa Hrista. Plivat ćemo u čast krštenja Isusa Hrista. Tako nam Bog pomogao. Tako nam Bog pomogao. Duša Bogu. Duša Bogu. Srce narodu. Srce narodu. Sada. Ajde!
Kao snage i hrabrosti i svega ostalog da stigne prvi do 20 Radi mislim da ima neko istiglo, ćemo koje. Svaka čast, devojke! Evo ga, tu se izašao, čekam da vidim tamo. Mogu nositi. Joj, koja je ulica, bro? Ajde, da našla. Tik, to mislim da se još nije desilo. Evo ga. Daj jedni papuče mapu. Evo veći kao Larice. Ajde, mene su. Bog se javi. Vajstinu se javi. Kako je, junaci? Odlično, živjeli smo dobro. Koji put do sad plivate? Četvrti obojice. Obojice zajedničkim snagama ste isplivali, je li tako? Kakav je osjećaj prvi put, kakav je sada? Da li je isto ili se nešto promenilo? Vremenom se malo navikti čovjek, sad nekad budu vremenske prilike bolje, nekad vetar duvo jače, nekad slabije, ali bitno da se ispliva na kraju. Posle svakog puta kad sam plivali, ja sam njemu uvijek rekao da je prvi put bilo najlakše, zapravo, zato što nisi znao šta te očekuje, a sad je već, kad znaš već ono nije se jedno baš. Znači, da kažemo, ne znajući u šta ulaziš, lakše nego kada već stekneš neko iskustvo, a s druge strane opet da je napor prevelik, je li tako? Naporno kako nije. Šta je u stvari naporno, šta čovjek mora u sebi da promeni ili da kažem preobrati da bi zaplivao? Bitna je volja. Samo volja i da nemaš strah. Svi skačemo kao ekipa, svi smo tim, svi zajedno plivamo, svi iz jednog, jedan za sve. I u vatru i u vodu? I u vatru i u vodu. Hvala momci da ste živi i zdravi. Hvala vama također. 13 put plivam. 9 put u Bečmenu, 3 puta u Užicu i jednom u Kučicu. Svaka čast majstore. A koliko me sećanje služi, ti si jedne godine osvojio Baš tako. Koja je to više godina bila? 2017. sam osvojio ovdje u Bečmenu krst. Da te iznenadim da sam ja plivao 2017. I da se sećam odlično kako je vreme bilo, možeš nešto da mi ispričaš tada kakav je bilo? Da. Atmosfera i šta je bilo sa ledom? Sa ledom to je jedna jako specifična priča. Sekao se led ovdje u Bečmenu motornim testerama pre plivanja. 4 dana unapred. Da, 4 dana u stvari napred možda ovaj grad. Se sekao, led je bio 20 cm. I onda svi dođu i kažu hladno je. Mi smo ove godine lagani, nije uopšte hladno. Te godine i to imam stalno prepričajem jednu specifičnost, bilo je toliko hladno, onaj krst je metalni, meni kad su dali metalni krst, svi su pobjegli, svi su se razbežali, ovo sad zadržavaju da se slikaju, meni su dali, ja drhtim ovako, dajem izjavu i zalebio mi se krst za ruke, ja ne mogu da se odvojim, to mi je uspomena sa tog bogojavljenja. Ja se sjećam, u stvari, tad sam prvi put kako čovjek u sekundi postane rak. Tako da, ako se sjećaš, bilo je snega, bilo je leda, duvalo je kao i sad, ali nekako srce u junaka je najbitnije. Kako ti to doživljavaš? 13 puta u vodu, ako da kažem tako. Više je neki subjektivni osjećaj časti i te snage koje je unutrašnjeg duha, nego što je sad to neka priprema velike ili neka posebna priprema za ovo bogojavljenje. Više je stanje duha i stanje vere. Nije u glavi je sve. Reci mi, šta bi poručio za kraj onim ljudima, da kažem momcima, mladima, koji možda imaju malo straha, pa volje pa ne mogu nikako da prevale. Šta je potrebno, recimo, šta je ono malo, ono začinano soli, što kaže da se odluči i da se odvaži da uskoči u vodu? Ja nikad nisam čuo da se nekome za vreme bogojavljanjskog plivanja bilo šta desi. Tako je. Da ima uopšte zabeležen primjer da je bilo šta krenulo po zlu ili bilo šta da se desilo. Tako je. Ja sam sad došao čak i da plivam uvek na kraju, obraćamo pažnju na ove što plivaju prvi put, nas nekoliko pliva na kraju i vodimo računa i o njima, to je sad naše zaduženje. Tako da uvek ima neko ko je tu sa strane, ko brine o vama, uvek ima neko ko je
iznad svih nas koji vodi računa o svima nama. Tako da sigurno nema razloga da se ne pliva. Još jednom, Bog se javi, hvala ti na razgovor, gospodine Plaziniću, da se živi zdravi, da plivaš još, što kaže Miloš, 12. put i 112. put ovde u Bečku, da se viđamo svake godine. Hvala puno. Ovo je 7. put da plivam za bogojavljanje i nadam se da ćemo do godine se opet vidjeti. 7 je malo ili mnogo? Kako za koga? Šta bi ti rekao? Pa, kako što kažeš, kako za koga, za mene je ovo sasvim dovoljno, a vidjet ćemo, možda sledeće godine bude i 8. put. Nadamo se, pa s verom u Boga da bude tako. Reci mi, kakav je osjećaj posle plivanja? Ti si sad svež, pa otprilike šta je prvo što ti krene, kakva je emocija? Pa, kad izađem direkt iz vode, baš i nemam neke emocije. Više su to onako neki spoljašnji faktori, ali dobro je, vrlo lep osjećaj. Nema te neke zime, baš onako bude neki blagodeti i tako da je jedno vrlo lepo osjećaj. Reci mi, je li to pozitivan nivo adrenaline ili treba da zovemo doktora? Uglavnom pozitivan nivo adrenalina, nema potrebe za doktorom. Inače, ja ne volim zimu, ali ovo je stvarno bude tipi-top. Znači, nije što smo zimogrožljivi, ali plivanje jednom godišnje na današnji dan je velika čast. Kako ti godina teče posle toga? Jel se sećaš rado ovoga dana u toku cele godine? Pa, znate kako, prošle godine je bila snajka sa malim detetom i ja sam bio dao jedno obećanje da ću sledeće godine se slikati sa svojim rođenim sinom, tako da smo obećanje ispunili i ove godine sam se slikao sa svojim rođenim sinom. Da da Bog i ove i sledeći svake godine i sa jednim i sa drugim i sa trećim sinem i da svi zaplivaju kad dođe vreme posle 18. godine. Da će Bog da sledeće godine slika sa još jednim sinom ili sa ćerkom. Neka te Bog čuva, žena, deca, nek su živa i zdrava. Milane, ti si jedan junak savremenog doba, ja te znam jako dugo, isto smo godište i želim ti sve najbolje, da se živi zdravo. Hvala generacija, po dogodine možda i ti jedno. Mogu bi ja 5. i 6. put, a? Hvala. Svako dobro. Ja sam Rajko Zilar, rođen 47. godine, punim sada 78. godinu. Znači plivam 16. put, plivao sam ovde 8 puta, u Prijedoru, Banja Luci, u Siscu, plivao i u Njemačkoj. Znači, ove godine plivam ja, moja ćerka i moja unuka. To mi je velika čast. Mislim da se u Srbiji još nije to desilo da pliva 3 generacije. Ja sam zadovoljan, sposoban. Hvala svima plivačima i drago mi da sam ja plivao sa njima. To je nešto što sam hteo da vas pitam, ali vi sami rekli ste 3 generacije. 3 generacije. Šta za vas to predstavlja i šta bi trebalo predstaviti za naš srpski narod kada 3 generacije rade jednu stvar, ali ne neku običnu stvar, nego jednu junačku, onako da kaže, dostojnu Kraljevića Marka? Jeste, pa di ja stanem, on će da nastave dalje. To je to. Gde ja stanem, ti ćeš proći, jel' tako? Da ja stanem ti i tako dalje. Jeste, ako voda idemo iduće sljedeće godine, idemo dok se ide. Dobro me zdravlje služi, nema nikakvih problema, zdravstveno sam super. Šta biste poručili mladim ljudima koji tek treba da se osmele, kojima možda samo malo hrabrosti treba da bi zaplivali? Treba hrabrosti, treba Božja volja, treba volja i treba malo više rekreacija i malo više sporta da se bavi i malo više, malo manje da puše i da se rade šta treba. Zdrav život, samim tim čista duša i onda dolazimo do pravih. Tako. Ne greša još osja Tebje, Gospodi, Trojičeskoje javisja, poklonjenije, roditelje poglasi, djetestvo vaše Tebje, возлюблена Готя Сина именуя, и докловидje голубinje, izvjestvo vaše slovese otvrđenije, javljejся, Hriste Bože, i mir prosješe i slava Tebje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisne u vijeki vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče svjati
ti blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi jelo i piće slugama svojim, jer si svet sada svagda i uvek ove vekova. Amin. Bog se javi. Vajstinu se javi. Hvala vam od srca, prvo naši braći sveštenicima koji su uveličali današnji dan. Jeste to njihov praznik, ali nije samo njihov, to i naš praznik. Slavu Boga su podelili sa nama molitvu, dali nam blagodat, blagoslovili nas i da da Gospod Bog da se dogodine ponovo saberemo, da oni koji žele da plivaju dogodine ako Bog da budemo i tu najbolji i prvi među jednakima. I oni koji su plivali godinama znaju, evo videli ste i znate kako se osjećate kada dođete na ovo sabranje. Onim koji imaju prvi put, nadam se da se nisu razočarali, nadam se da su doživjeli nešto što ne može da se doživi bilo gde. I jednostavno vi ste primer onoga što svi mi treba da sledimo. Ako Gospod Bog da ovo sabranje i ovu molitvu, ovu blagodat koju ste danas upustili, da ne kažem krsteći se drugi put u našoj osvještenoj vodi, prenesete vašim najmilijima, prenesete rodbini, prenesete prijateljima, prenesete okruženju u kome živite, podelite sa njima radost i do dogodine, ako Bog da, do novog sabranja, učinite vaš život boljim. I sve što vam se desi dobro, verujte mi, to je zbog ovoga danas. Možda ima i nekih drugih razloga, ovo zemaljskih, ljudskih, ali ovo je Božji razlog, ovo je nešto što ste dobili danas ovde, na plivanju i nigde ga više ne možete dobiti. Naravno, liturgija, sabranje svake nedelje, odlazak u crkvu i molitva je nešto što ne može ništa da zameni, ali današnji dan je specifičan i zato vam je Gospod podario snagu i hrabrost, volju i veru, ono o čemu razmišljate, ono što vas je nagnalo da dođete da plivate za Bogojavljski časni krst. Ove godine je našeg komšiju iz Progara, najmanjeg mesta ili među najmanjim mestima ovde u Komšiluku, Bog pogledao, ali njemu ćemo posebno na kraju kada dobije ono što je zaslužio, kao i svi ovi prethodnih 12 godina, odnosno 11 godina, ovih naših plivači koji su tu dali primer. Naravno, sveti primer i svetao primer nam je naš lepi momak, naš Duško Sretenović, jedini u istoriji bogavljanskog plivanja koji je plivao kao slepa osoba. Znate, kako god ko šta mislio i kako god pričali o ovome, oni koji ne veruju u Boga i oni koji ne veruju u Isusa Hrista i njegovo vaskrsnuće, nisu svesni šta je i kakav je to podvig. Naravno, ja moram da pomenem ponovo i našeg Rajka, 78. godina moj života. Uz dužno poštovanje, ja se nadam da ću doživjeti 78 godina, pa ne vjerujem da živim 100, naravno, ali 78 godina se nadam da ću živjeti ovu hrabrost i njegova čerka Bobana koja je tu drugi put, njegova unuka Sanja koja je tu prvi put, njih dve žive tamo u inostranstvu, došli su, napravili trud, kao i svi vi što ste napravili trud, da dođete danas ovde. I pokazali nam zapravo šta mi treba da radimo. Kako god ko razume što kaže narod, shvatit će. Još jednom nek me nazdravlje današnji ručak i ovo sabranje, ova trpeza ljubav zajednička, ono što smo podelili tamo, sad ćemo nastaviti da delimo ovde, a i podelit ćemo zaslužene, odnosno zaslužene zahvalnice onima koji su danas učestvovali na Bogojavljanskom prijevodu. Od sveštenika ćete dobiti jedan prigodan poklon i uspomen za današnji dan i naravno u srcima i mislima nosite današnji dan i neka vam ono bude hrana kad god vam je teško, kad god pomislite da vam je loše, setite se današnjeg dana i verujte mi da će vam biti bolje. Mi to znamo svi, svako na svoj način, u svojim mislima, ali mislim da ćemo se složiti da je to jedini način da pobedimo sva ova iskušenja koja su pred nama i kojih će tek biti. Ali meni ovo što doživljavam 12. godinu i ovo danas daje za pravo da verujem da ne može niko da nas pobedi. Gospod je uz nas. Živi i zdravi bili na mnogo ljeta. Bog se javi! Ja moram da krenemo zbog kuma Nikole Dusača. On će prvi dobiti zahvalnicu. Tako je ispalo zapravo. Veljko Zdravković. Aleksa Jojević. Pavle Vuković. Aleksandar Sekulić. Uroš Sandić. Nikola Drobni. Janković, da je moj brat Steva Janković.
Ja moram da ga pomenem, nisam hteo glasno tamo, ali mislim da je sasvim dovoljno i ovde njegovog pokojnog oca Hadži Đorđe Jankovića, koji je bio đakom u našem manastiru Fenek, koji je napravio decu vernim i duhovnim onakvima kakvim jesu bratu Aleksi i njemu ovde koga gledate. On je 12. put, od prvog dana je ovde. Njegovom ocu nek Bog, Gospod podari mir u Carstvu nebeskom i nadu u vaskrsnuće, a njemu, njegovoj porodici, njegovoj supruzi i moje buduće snaje i njegove ćerki, naše buduće snaje, izvinjavam se, neka Gospod podari zdravlje, pa se gledamo i dogodine ako Bog da. Izvoli Stevan i Crkva. Miran Vojnović. Ivan Vuković, naš brat. Vladimir Grandić. Stefan Predojević. Uroš Mimović. Nenad Filaret, Demije. Petar i Vlastimir Manić. Stefan Rađen. Božidar Bočković. Bogdan Radivojević. Je li to? Nikola Pavković. Njegov kum, Nemanja Cijeć. Inače, Nemanja je naš vrhunski sportista. Samo me podsjeti šta su osvojio poslednje. Vice šampion sveta, momci. Akina Sekulić, gdje nam je moj? Ailo Todorović. Lazar Miličević. Nikola Vojnović. Lazar Bjelica. Stefan Marković. Bogdan Krnjak. Dejan Lipovina. Onda su Lipovina. Siniša Lipovina. Mija Lalić. Milutin Trajković. Andrija Dimitrijević. Stefan Bukićević. Danilo Sever. Je bio na primanju. Tako, brate. Vlade Popović. Aleksa Koturović. Igor Dinić. Ivan Maliković. Vladan Stanimirović. Stefan Raonić.
Marko Belić. Nikola Gačić. Ljubika Majura. Petar Đorđević. Uroš Staletović. Dragan Sinčirević. Vladimir Krančec. Ove godine, ne znam da li ste čuli, naša dva plivača, Radovan Radinović, Ustani Radovane, da bi sve svet Filipa i mi. Evo ga, molim, stavimo aplauz. Evo ga, Deljan iz Jakova, 10. put. I ko nam još ostaje, onaj koji je danas imao od Boga blagoslov, prijavio se, došao i rame uz rame sa vama pivao Dragan Božić. Hvala Bogu, pa da se vidimo i dogodimo. Nek te Bog čuva. Da, moramo, izviljavam se. Ajde prvo da krenemo od domaćina. Ovačka sekcija. Zakonica, da, hvala, ako Bog da. Da će Bog. I u prizemnu je ovo. Glavolji Stefan, 91. godište, plivam, ovo je bio 5 put. Dobanovci. On nije. Ova struja je iz Obrenovca, ali izgleda malo seknu je kasno. Znači, 5 put, tako? Kada si prvi put došao? A koja godina je to bila? 18. Nije 18, 19. Manje 5 od 2018. Na koji način tebe to menja i zašto misliš recimo da bi trebao, kako ove, možda i sledeće i tako dalje da kažemo? Prvi put kad sam došao, to je samo da probam. A onda svaki sledeći je ono, samo da budem živ i zdrav, da mogu da plivam i to je to. Znači, plivaću do kraja života dok ne god budem mogao. Znači, čuvaš zdravlje, ali tako? Ne piješ, ne pušiš? Samo pomalo. Ne pušim. Dobro, dobro. Pitanje za sledećeg momka, isto. Ime i prezime, pozdrav za mamu, da. Ime i prezime, koji si godište i koji put plivaš u Bečmanu? Marko i Stefan, dolazim iz Surčina, 95. godište, plivam 3. put. 3. put, svaka čast. Reci mi, da li ima neke razlike između prvog i trećeg ili da kažem drugog puta, ili je to otprilike sve isto, to je neka nadogradnja, tvoja lična? Kako ti to doživljavaš? Nije isto, prvi put kad plivaš, ne znaš u šta se upuštaš, uskočiš u vodu i čuo si razne priče, kako je, šta je, hladno je. Ako mogu svi, mogu i ja, jel tako? Idemo, tom logikom se vodimo, ali nije tako, to je bitka svako za sebe, ali gledamo svi da isplivamo do kraja, svačija je pobeda, gledamo da stignemo do krsta i to je u suštini to, tako da prvi put je kad ne znaš u šta se upuštaš, skočiš, plivaš, sad svaki sledeći put je možda i veći strah, veća trema, ali bitno je da isplivamo do kraja, da smo svi dobro. Mnogi kažu, što bi ja plivao kad znam da neću biti prvi? Kako bi ti komentarisao to? Ne, ovo je daleko više od nekog takmičenja, tako da stići prvi do krsta, kao što je Miloš rekao, svi smo ovde pobednici, nekako smo svi ponovo kršteni u ovoj vodi osveštena. Svi smo i braća i, da kažem, na istom zadatku i volimo to. Sad ja bih malo posvetio pažnje ovom dečku ovde, ista 3 pitanja.
nemoj da se stidiš, samo opušteno. Ime i prezime, koje se godište? Božić Igor, 95. godište i dolazim sa Novog Beograda. Sa Novog Beograda. Znači Dobanovci, Surčin, Novi Beograd, sve dalje i dalje. Da, ali smo opet povezani nekako svi. Sledeće Pančevo, Vršac, pa onda Rumunija, Rusija i tako dalje. Tako je, normalno. Kako se tebi čini recimo to plivanje za časni krst kod nas ili možda kod drugih naroda? Da li si pratio? Pa vidio sam Bugare, to je nešto smešno, Misliš kad su se malo reći potukli, ali ajde kažemo, Tako je. Pa šta je ono što mi imamo, što nama dozvoljava da budemo svi isti, da kažem? Pa ne znam, imamo možda neku veru u zajedništvo i eto, to je možda to što bi mogao da dodam. A ledena je voda i kod nas i kod njih, je li tako? Tako je, da. Ne pravimo nikakvu razliku, ali prosto kod nas je, ja mislim, to malo čistije i malo pitomije, ako se slažem. Duhovnije svakako nego tamo, da. Mi idemo srcem, a neko drugi ide glavom i onda se vidi razlika, ali tako? Normalno, uvek se vidi razlika kad neko ide srcem i glavom. Reci mi, koji put reče da plivaš? Ovo je meni prvi put, on mi je prijatelj već 20 godina i eto, preko njega sam odlučio da se i ja upustim u ovu avanturu i prvi put sam došao ove godine. Znači, ovo je tvoja premijerna izvedba, da kažem, tako? Tako je, da. Pa reci mi, jesi ispunio svoje očekivanje? Pa, iskreno jesam, da. Nisam nešto ni očekivao u suštini, ali ajde da kažemo da nije bilo toliko strašno koliko sam mislio da jeste. Sve se može kad se hoće, ali tako? Normalno, hvala Bogu. Da se mi živi zdrav i kako prvi, tako i drugi, treći i sve dalje. Da se viđamo u Bečmenu i na drugim mestima da širimo ovu našu priču. Hvala vama, također isto vama želim. Momci, svako dobro od Gospoda i još jednom, Bog se javi. Nikola, Bog se javi. Vaistinu se javi, braćo. Pre svega, da te pitamo, ime i prezime, koji si godište i koji put plivaš u Bečmenu za časni krst? Nikola Gačić, 91. godište i evo, slava Bogu, 12. put u Bečmenu, a 13. put ovako. Taj 13. put je u stvari bio prvi. Da li bi mogo nešto da kažeš u svom početku? Pa naravno, sve to krenulo kao mlad si pa hoćeš da probaš nešto novo. I onda eto, slavo Bogu, uspeli smo da organizujemo i ovde kod nas u Bečmenu i to je osim toga, ajde kažem, fizičkog neke mogućnosti da pokažeš i dokažeš nešto sebi, da se oprobaš u nečemu novom, dobilo je onu drugu bitniju crtu, a to je ova duhovnost. Ti si jedan od pobednika, ali da kažem, ima vas trojica, odnosno trojica rođene braće i 3 godine za redom svi ste bili pobednici. Ti si bio pobednik 2014. godine, čini mi se, kad sam ja plivao prvi put. Pa mi reci, kako je tvoje sećanje na taj, kako bi rekao, prvi moment kada si stvarno bio prvi? Da, pa svaki put kad bilo ko uzme taj časni krst, pa i u tom trenutku i kad sam ga uzeo i ja, osjećaj je neverovatno. I taj blagoslov i ta blagodat koja se osjeća i proživa među sve ove ljude koji plivaju zajedno sa nama i ono što se dešava pre, u toku i posle tog bogojavljanskog plivanja je stvarno nešto ne može se ispričati i to mora se osjetiti. Reci mi, od 2014. do 2024. godine mnogo stvari se promenilo. Ajde da kažemo, vidim da si počeo i bradu da puštaš i da ličiš na jednog generala, pa malo ako bi mogo da objasniš šubaru, bradu i dražu na majici, bez mnogo pitanja i bez mnogo kolišanja, konkretno čemu se radi? Pa ništa, to je moj čiča i prosto jednostavno. To je naš čiča, da kažem. Tako je, tako je. I svi smo mi njegova deca. Svi smo njegova deca i hvala Bogu. Reci mi, da li bi preporučio, šta bi u stvari preporučio nekome ko bi hteo da pliva, možda mu samo malo hrabrosti treba? Samo nek dođe. Kad osjeti energiju koja je među ljudima pred sam ulazak u vodu i znaće da nije sam u tom trenutku, bez problema će isplivati. Pre svega, Bog je sa nama, a i ovi dobri ljudi, naša braća, skoro kao rođena, a i jesu rođena. A reci mi, ove godine su plivali 2 devojke, kakav bi bio podsticaj za neke druge devojke da se uključe i kako bi to moglo da, kažem, koja bi poruka bila za njih?
Pa u suštini, ajde to malo pripremanja, čisto da osete šta je hladna voda, da se istuširaju kod kući, da vide kako im funkcioniše organizam kada se pokvase hladnom vodom. A s druge strane, na svakom bogojavljanju mi imamo ovde momke koji su spremni i odvažni da isprate upravo ljude koji plivaju prvi put, devojke koje se prvi put susreću s tim. Znači svakome onom kome je potrebna pomoć, uvek će se naći neko ko će da podršku i da isprati tokom plivanja. Dakle da, em što su u sigurnim rukama, em Bog je sa svima nama. Reci mi, u zdravom telu zdrav duh, ali ipak mislim da je duh bitan za današnji dan i kako ti osjećaš da se tvoj duh menja s obzirom da si ti u kontinuitetu u Bečmenu ovdje od samog početka pa do današnjeg dana plivao svaki put? Pa, sam boravak u vodi kao i određene stvari u životu. Teško je dosta. Vremenom se učiš strpljenju, vremenom se učiš time da budeš smireniji, da možeš duže da izdržiš u onome što te okružuje, to je hladna voda, a u realnom životu su to stres i situacije koje čine svakodnevnicu. Jel bi mogli reći da je ono što bi neki nazvali ekstremnim sportom u stvari jedno nadilaženje, odnosno približavanje hrišćanskim vrlinama? Upravo to. To je spoznaje sebe kroz ovakve stvari i približavanje Bogu, da. Nikola, da si živ i zdrav i da nas bude još više koji ćemo čiču da nosimo ponosno na svojim grudima. Da će Bog, brat. I ne samo to, nego volim tomu poruku da nam se djeca rađaju svake godine, a i tebi želim, pored sina prvenca, da ako ne ove, onda sledeće neke tamo godine te Gospod blagodari sa još jednom punovom. Da će Bog da nas ima još malih Srba. Ako Bog da. Ako Bog da. Svako dobro od Gospoda. Takođe. Draga braća u Hristu, vi ste među starijim plivačima, imate dosta iskustva, pa bih vas pitao koja je ta poruka koja bi glasila nakon ovog dana, zašto bi neko sutra trebao već da razmišlja se prijavi sledeće godine za bogojavljansku prilogu? Pa, može, da. Pitajte Miloša Grandića. Vlada Grandić, da. Vlada ima premijeru i Vlada će tek sutra da razmišlja šta se desilo danas. Ja mislim da bi on najbolji odgovor dao na sve ovo. Ne bismo njega, da kaže, spominjali bez razloga, ali šta je ono što biste vi poručili mladim naraštajima? Šta je glavno u današnjem danu? Ja smatram stvarno kao moje drugo krštenje. Svaki put kada sam plivao, svaki put sam doživeo osjećaj kao da sam se krstio. A kako to, zašto to kažem? Zašto krstio sam se kao dete i ja se toga ne sećam. I smatram da je ono svaki put kad sam plivao za krst, da je to u stvari taj osjećaj koji sam imao kao dete kada sam se pogružavao i kada sam se krstio. Eto, to je moja misija, to je moja poruka. Skupite tu hrabrost, znači ljudi se generalno boje hladnoće, boje se hladne vode i ostalog. To je kao što žene kažu, porođaj niti većeg bola, niti bržeg zaborava. Tako isto ta hladna voda, niti veće hladnoće, niti bržeg zaborava. Onog momenta kad se izađe iz vode, kad se celiva krst, već se zaboravi na tu hladnu vodu i na hladno vreme. Tako da, eto, samo napred ljudi, treba, prijavite se i plivajte. Ali nije samo vreme, ja mislim da ima nešto i o grudima što kaže, kad srce kuca, kako osjeća čovjek sebe iznutra. Jer ima tu nešto što bi čovjek treba da probudi u sebi i kako da probudi. Kakav je to podnik u stvari? Ja ne znam, ja ne mogu da vam dam odgovor na to pitanje, pošto iznutra meni nije hladno. Znate, ono što kaže, s verom u Boga sve se može. Znači, to je sve iz glave dolazi, znači, ako verujete u Boga, u Isusa Hrista, u sve ovo što radimo, nikakav problem nije. Meni je, kažem, 12. godina ovo za redom, Bogu hvala, i planiram da nastavim da premašim, kako se gospodin zvao, Rajka, da pobedim, znači, ne da ga pobedim, nego da duže plivam od njega, eto. Šalu na stranu, da li biste vi predložili, da kažem, nekom ženskom članu vaše porodice da zapliva zajedno sa vama? Da, ali oni neće, boje se. Ja ih stalno ubeđujem i stalno im pričam. Imam sina koji ima 12 godina i on se stalno ljuti na mene što ne može da pliva. Ja kažem, do punoletstva ništa. On bi danas skočio da je se on pitao. Znači, on je bio pored mene svoje vreme i on je
želeo, ali ne može. Do 18. i to je to. Znači, bez obzira na sve, ipak su muški ti koji imaju malo više odvažnosti i fizionomije da bi skakali u ledenu vodu, ali ja mislim bez te ženske podrške da se ne može. Kako? Bez te ženske podrške da se ne može, to su naše majke, sestre. Naravno. Ja bih voleo, imam 2 ćerke isto, ja bih voleo kad bih jedna od njih dvoje poželjela jednog momenta da zapevaju sa mnom. To bi za mene bio veliki uspeh. Ali bez obzira, da kažemo, danas je bio jedan divan dan, jako vreme nije poslužilo. Kako ćete vi, recimo, napraviti razliku današnjega dana sprem svih onih, ili su nekako svi u nizu, nekako svi se nadograđuju, svi su povezani, kao jedna kolona? Baš tako, kao jedna, sve je to isto. Nema razlike, znači ono što kažem, ako mislite na plivanje i na to, da, pa sve, svake godine isto, svaki dan je isti, znači dalje je hladno, svaka godina ono za sebe, znači nema tu, što kaže Nikola, zaboravi se jako brzo. Plivali smo i za vreme korone, to nisam napomenuo, pa kakav je vaš bio utisak, ako se sjećate, videoklip je završio čak na Danskom dnevniku. U večernjim satima u Danskom dnevniku videoklip iz Bečmena, kad se čak ni u Beogradu nije plivalo na mnogim mestima, se pojavio na Danskoj nacionalnoj televiziji. Vidjeli su mnogi naši Srbi, Danci, da kažem tako. Pa kakav je bio utisak da se to čovjek malo i uopšte društvo otvori za vreme korone u tom trenutku? To je vrlo interesantna jedna konstatacija sad. Postoji, ja ne znam da li je to ikad niko proverio, ali kaže da se nikad niko nije razboleo plivajući za bogojavljanjem. Rusi se pogrožavaju, znači njima je vjerojatno još ekstremnije, pošto su ekstremnije temperature, jeste da ne plivaju, ali moraju da uđu u hladnu vodu, moraju da se potope u toj hladnoj vodi preko glave. I postoji predanje da se za bogojavljanje niko nikad nije razboleo plivajući u hladnoj vodi. Čak šta više, ja znam slučaj, neću imenovati, neka ostanu anonimni, 2 osobe, jedna osoba je baš u koroni plivala sa koronom, a jedna osoba je plivala sa temperaturom. I znači sada bi neki, naravno Danac ili neki doktor koji nije verujući bi rekao pa to je sigurno upala pluća. Znači plivati sa temperaturom ili nešto, znači to je sigurno kad izađeš iz hladne vode, sigurno ćeš dobiti upalu pluća. Niko se nije razboleo. Problem je u tome što su ljudi maloverni, problem je u tome što ljudi ne shvataju da samo Boga treba da se bojimo, a ne treba da se bojimo plivanja ili nekog korone ili ne znam čega. Tako da taj neki zapadni svet koji je maloverniji, na neki način se nama sprda ili misle smo mi malo čaknuti, a ne shvataju u stvari koliko je nama na spasenje ovo što smo mi danas uradili, to je splivali za časni krst. Tako da, eto, moj odgovor je to, maloverni zapade, dozovi se pameti, pa skoči za krst. Ironični, sarkastični zapad dođu u Bečmen. Pozdravljam vas i želim vam svako dobro od Gospoda. Živi bili na noge najbolje. Zbogom. Brate Miloše, Bog se javi. Vajstinu se javi, brate Ljubo. Mnoge današnje učesnike sam pitao, vrlo jednostavno pitanje. Koje su godište, gde žive, koji put plivaju, ali tebe bi pitao nešto ovako iskusnih srca. Ti si inicijator svog ovog našeg druženja, svi ovi naših dešavanja, pa kako je sama ideja plivanja za časni krst došla do Bečmena? Došlo je vrlo jednostavno, naša 3 sina su plivala pre 15 godina u Zemunu i sticam okolnosti, shvatili smo da imamo gde to da radimo, gde to bogojavljansko plivanje da obožimo i tako smo došli tu. 2012. godine, odnosno 2013. godine, prvi put smo plivali, eto slava Bogu 12. godine kako smo tu opet. Pošto je prošlo više od dekade, a to je jedan jako, da kažem, interesantan, bitan period. Kako si se ti promenio i kako misliš da si se na bolje promenio, u svakom slučaju znam sigurno, kroz sve ove godine vezano za bogojavljansko plivanje? Hvala na komplimentu, ja se nadam da sam uz pomoć Boga i dobrih ljudi i svih onih koji učestvuju godinama već organizacija ovoga se promenio na bolje. Da li sam se promenio na bolje, pokazat će vreme.
da će Bog, pa da unuk ovog najmlađeg koji imamo za 18 godina pustimo da prvi put pliva za bogavljansko plivanje, jer ja to da doživim. A promeniti se na bolje u stvari znači biti istrajan na svom putu, ne dozvoliti da te bilo šta pomeri na tom putu, da prosto ono što je univerzalno i jedinstveno za sve nas pravoslavne hrišćane, Srbe, dovede nas tu gde smo sada. 12. put, da će Bog i 22. put i 52. put, da ovo traje dok mi, nikad nas ne bude bilo, i to je zapravo ta promena na bolje koja je, mislim, važna za sve nas, ne samo za mene. Reci mi, kao organizator ti si sve vreme trebao biti negde uz kulise, iza kulisa, nisi plivao, ali da li ti kad srce zaigralo i rekao ja bi sad uskočio? Iskreno da kažem da. Iskreno da kažem, ne svake godine, slagao bih kada bih to rekao, ali iskreno pre par godina sam imao čvrstu želju, nekako razmišljao duboko o tome, međutim ozbiljan je posao organizacije i zaista čovek ne može da se opusti do onog momenta kad se ne završi plivanje, kada svi plivači koji uđu u Bogojavljansko jezero Osveštano izađu živi i zdravi. Jednostavno, taj moment mi je najbitniji u celoj priči. Sve ovo posle toga bude samo šlag na torti, jedan divan završetak ovog našeg praznika. Kao što se vidi, ne baš po običaju, ali mi smo ti neki koji će danas izgleda zatvoriti kafanu. A šta je ono što nosimo kući i kakav je ukupan utisak i šta je ono s čime se tebi ljudi vraćaju godinama govoreći o svojim iskustvima? Pa ja zaista imam to zadovoljstvo, iskustvo i čast što sam mogao sa svakim od plivača da popričam oči u oči, tet a tet, licem u lice. Nikada nikoga nisam pitao zašto želi da pliva, nikada nikoga nisam pitao kakav je njegov motiv, nikada nikoga nisam pitao zašto odustaje ako se javi dan, 2, 3, 5 pre plivanja samoga. Prosto to je lična odluka i smatram da svako normalan, punoletan, zdrav i prav stoji za svojih odluka. Ono što meni daje za pravo da tvrdim, vraća se 80-85% ljudi. Imamo nove iskušenike koji pokušavaju i uspeju u toj svojoj nameri da plivaju za časni krst. Imamo one koji nemaju reči hvale, ne za mene lično, taman poslove, deo moje porodice, deo našeg sabranja, deo naše crkve, deo svih dobrih ljudi koji učestvuju u ovome. Jednostavno, njih vraća ova sabornost i posle i za vreme, ta ljubav koju oni osjećaju na svakom koraku, od svih nas koji živimo u Bečmenu, od svih onih koji učestvuju aktivno u organizaciji ovog našeg plivanja. Da li ti se čini da nešto što je dokazivo prelazi u nedokazivo i da prelazimo neke granice koje su, da kažem, neshvatljive drugima? I šta bi to bilo? Pa naravno da su neshvatljive, zato što mnogo ljudi se pita šta je to što ljude nagoni da se skinu na -5, 10, plus 12, 15, hladna voda, 4 stepena, led se lomi, svašta se tu dešava. I svakako meni je jasno da to pitanje nikad ne može nekome biti objašnjeno do kraja. Ali s druge strane imaš one plivači koji plivaju i koji znaju zašto to rade, koji prosto imaju osjećaj da to trebaju da urade iz nekog svog razloga. I sa mnogo njih sam razgovarao, cela godina koja je pred njima, svo ovo vreme koje dolazi ispred njih, do sledećeg bogojavljanskog plivanja, dešavaju im se dobre stvari, dešavaju im se lepe stvari i oni negde u svojoj glavi spakuju da je to u stvari plod njihovog truda, žrtve i onoga što su podneli, da tako kažem, ponovo se krstivši, uslovno rečeno, u našem Bečmenskom jezeru. I svi nose to pozitivno iskustvo i sa radošću se vraćaju, što je nama zapravo najveći cilj, ne najveći cilj, prosto cilj kojime mi težimo, da oni koji su bili dođu ponovo, da oni koji ne znaju budu obodreni, oni koji su plivali, i da jednostavno širimo to što mi dajemo zapravo ovim bogojavljanskim plivanjem. To je ljubav, to je sabranje, to je litija koja je jako bitno za naše malo mesto, to je sabor svih onih dobrih ljudi koji žele da pošalju poruku da smo ipak mi malo bolji nego prošle godine što smo bili. Vratimo fokus na same plivače. Slušajući danas muziku, tu su Danica Crnogorčević, Branka Zečević, naše nove vile sa Košara. Da li su ovi naši momci koji uskaču u hladnu vodu neki možda budući novi junaci sa Košara? Ja se nadam da jesu, zato što ni od koga njih nisam, mada mi nismo razgovarali o takvim stvarima, ali jednostavno taj duh koji prožima sve njih, to nešto što mi obavimo, nekakav kratak razgovor u šatoru pred samo bogojavljansko plivanje, to nekakav sled reči koji izlaze iz mojih usta, oni to čuju, prosto inspirativno deluje na njih, jednostavno oni shvataju da se oni deo neke misije i na kraju krajeva, da budemo načisto, sama bogojavljanska zakletva dovoljno govori o svemu. Zaklinjemo se prvo Bogu i Isusu Hristu i bogojavljanskoj vodi osveštane, ali zaklinjemo se da ćemo čuvati ne ubogoga, pomoći nejakome, pomoći slabome, ali da ćemo braniti Kosovo i Metohiju, da ćemo braniti ono naše što jeste naše i mi ne trebamo da se stidimo onoga što je naše. To je naše. A kogod hoće da bude njegovo, neka dokaže da je to bilo njegovo. Ali mi ćemo jednog dana u slavu Boga i sve ovo što radimo i činimo dobro, nadam se to i
dovesti tamo gde treba. Reci mi da malo stavim jedno pitanje van konteksta, a to je da li pamtiš neki događaj, odnosno neku šaljivu situaciju ili da kaže nešto interesantno što bi podelili s publikom što se desilo za ovih 10 godina? Pa evo trenutno ne mogu se setiti u neke prošlih vremena i nekih događaja, međutim imam par ljudi koje je odustalo kad izašli šatora pa vidio kako je to se jednom desilo samo, slava Bogu, ali dobro, i to je dozvoljeno, najminus 15. Ali evo danas je jedna osoba koja je želela da pliva i stala i tako dalje, u trenutku razmišljala šta će, a onda je bila poprskana svetom vodom bogojavljskom, pa je shvatila da nema odustajanja i onda je prosto sticajem okolnosti nije odustala, slava Bogu, i ispostavilo se da to zapravo nije splet okolnosti, to je Bog tako uredio da to tako bude. Ja to samo tako vidim, ali taj neko koga je prskao, shvatio da to treba da uradi i shvatio da je to zapravo možda jedan od načina kako da ti pomogne da prevaziđeš svoj strah ili bilo koji nekakav drugi osjećaj, jer meni je jasno, ti odlučiš da plivaš, ti se pripremaš, ti dolaziš toga dana. Međutim, danas je bilo hladno, danas je bilo i kiše, danas je bilo i vetra. Voda je hladna, pa je hladna inače, bez obzira na vremenske uslove van vode. Ali generalno taj strah, ali čovjek pobedi sebe. Ja mislim da je on, što je od Boga dobio blagoslov, to se podrazumeva, već je bio tu gde je bio, ali jednostavno je shvatio ne da nema granice svoje, nego da ih ne smije postavljati, da je samo Bog granica i ona večnost koju mi težimo, da je to nešto jednostavno što svako od nas ima, samo što nema prilike to da dokaže samom sebi. Ako bi u jednu ruku, iako si ti stvarno nezamenljiv u organizaciji, se našao neko da bi mogao da pomogne, da li bi u drugu ruku ti ipak zaplivao sledeće ili tamo neke godine? Joj, što kažu, ja to dajem, ne dajem obećanje čvrsto, jer tamo posle dam obećanje, moglo bi pred Bogom i sa zakonima, to nisam u stanju, ali jednostavno jednog dana se nadam da ću pokušati to da uradim. Kad god da bude, to će opet biti Božja promisao i negde moja čvrsta rešenja da se to dogodi, ali generalno ja sam razmišljao godinama unazad o tome, ali prosto moram naći neku adekvatnu zamenu da neko vodi taj program, da sve to bude onako kako mi mislimo da treba, čak i da bude kako god drugačije da bude, ali da budem deo, jer to je opet mora čovjek biti posebno, čini mi se, pripremljen sa samim sobom i dan pre toga i 2 ili 5 ili koji vremenski period i samo ulazak u šatru i cela ta ceremonija i cela ta priča, čovjek mora da bude u posebnom fokusu na sasvim drugačiji način. Ja kao organizator ovo u čemu učestvujem sasvim sam drugačije okrenut ka različitim stvarima, a sa jednim jedinim ciljem da svi oni koji uđu u našu osveštenu bogojavljansku vodu u Bečanskom jezeru izađu živi i zdravi. To nam je jedini cilj. Prve 3 godine za redom, slava Bogu, tvoja 3 sina osvajaju, da kažem, jedan po jedan, da kažem, prvo mesto, odnosno dolaze prvi do časnog krsta. Jako smo svi pobednici, oni su ti koji, da kažem, jedan za drugim, brat do brata i mi zajedno sa njima plivamo, ali, da kažem, oni su stvarno obeležili te prve 3 godine. Kako si ti to doživeo u samom početku? A naravno, vrlo sam bio ponosan, zato što je cijela inicijativa potekla zapravo od njihovog početka plivanja u Zemunu za Bogojavljanski časni krst, kada su oni među 104 plivača pre jedno 15-20 godina plivali prvi put i bila su prva 3 rođena brata koje plivaju, što svakako jeste za ponos ne samo moje porodice, nego sviju. Kad i čujem, evo sad imali smo ovde prilike i 3-4 brata Lipovine i Todorović i momke iz Dobanovaca i tako dalje. Kada čovjek čuje to, on je ponosan, prosto jednostavno to je normalno i prirodno. Bilo je komentara da su mi nešto nameštali. Gospod Bog ne može da namesti ništa, sem onoga što mu da. Naravno, oni su samo bili prvi među jednakima. Čak te prve godine kada je Petar dobio, odnosno stigao prvi do časnog krsta, Nikola najstariji je bio na 1,5-2 do njega, međutim iz nekog razloga je skrenuo desno i otišao skroz drugim putem. Zapravo, Gospod je uredio to tako, moraš ti, mora drugi, pa ćeš ti doći treći i naravno posle toga oni aktivno učestvuju u bogojavljanskom plivanju na način na koji učestvuju. Pomažu, plivaju poslednji, skaču, bodre. Kada neko kaže takmičim se, nema, ovo je plivanje za časni krst, pre svega je čast u pitanju. Znači ti moraš biti častan, a častan znači mnogo toga, da ne davim sada tom pričom, ali čast je nešto što moramo da, ako nemamo u sebi, moramo izraditi. Mislim da je ovo bogojavljansko plivanje možda čak i najbolji način da se ta čast izradi u ljudima, ako ga nemaju. Na zapadnom svetu postoji primer za Ginise. Da li ima nešto što bi bilo za Ginisa kod nas, vezano za bogojavljanje, ili, da kažemo, nešto što prevazilazi sve to i ide u jednu
da kažem, tanku crtu, ali visoku svetoslavlja i pravoslavlja ovde da živi? Pa naravno da ima, ja sam to svake godine pomenuo 2019. na vamo. Duško Sretenović, momak koji je slep od rođenja, koji je živeo i radio u internatu u školje Veljko Ramadanović, koji je tamo boravio ceo svoj život, koji je naučio da hoda štapom, koristeći, koji je atletičar već, bavi se bacanjem diska već 20 godina, koji je svake godine dolazio kod nas kao učesnik litije i svega ostalog što se dešava oko bogoslovskog plivanja i odlučivši se da pliva, mora i da nauči da pliva i kada je uz pomoć svih ljudi, svih tih dobrih ljudi, svesnih njegovog podviga, simbolički stigao prvi do časnog krsta. Ja ne znam da li je jedna slepa osoba plivala za časni krst. Ikada. Tako da smo mi i po tome specifično, odnosno on, kao što i sam izjavio, dokazao sam sebi, dokazao sam svima nešto što sam mislio da je nemoguće, da je postalo moguće. Ali ničega toga ne bi bilo bez Boga, bez vere, bez onoga što je zapravo smisao celog boganskog plivanja. To zajedništvo nas je pratilo, svaki put kad smo plivali zajedno, u vatru, vodu. Da li ima neka poruka koju bi za kraj poručio, da kažem nekim budućim plivačima koji možda imaju samo malo straha i treba neko da ih postakne, da kažu ajde, uradit ću to? Mi svi znamo iz psihologije da se strah razbije na različite načine, ali jedan od najboljih razbijenja straha da vas neko poprska hladnom vodom pa da prevaziđete da je strah, što je pokazalo i ovogodišnje bogoslovsko plivanje. Naravno, mislim da i tu Bog ima ulogu, da prosto kada ti bude vreme da plivaš, ti ćeš plivati. I to je prosto jednostavno. I čak i da odlučiš pa da odustaneš ili da ne odlučiš pa da prihvatiš, naravno moraš imati motiv. Motiv svakog pronalazi u sebi. Koji je motiv, koji je razlog, ja ne znam. Opet kažem, nikad nikoga nisam pitao, niti me zanima čak. Jer je to intimna stvar čovekova u duši. Ali generalno onog momenta kada odlučiš, ako ti je Bog preodredio, ako te on preodredio da ćeš biti tu, ti ćeš biti tu. Znači svako ima pravo na izbor, ali mislim da Gospod uredi sve to, tako da okreni obrni, vraćamo se na početak. Ti možeš da želiš, ali Bog je taj koji te na kraju gurne tamo gde treba. Mislim da bi najlepša poruka za kraj bila bez Boga ni preko praga, a sa Bogom i preko mora. Da li se slažeš? Hvala, brate Ljubo, upravo si skroz. Ja nisam išao tako daleko preko mora, ali preko praga prelazim svaki dan, tako da mislim si savršeno pravo. Bilo je mora i okeana, ali Gospod, što kaže, ima stvarno interesantne puteve i nas je okupio ovde i mi smo pre svega ovde zbog ovih plivača pa sve ostalo, a to je neka snaga, Božja volja koja je svima nama. Da li se slažeš? Naravno da se slažem, mislim, mi smo svi ovde u službi njih, zapravo svega ovoga ne bi bilo da nema onih ljudi koji će plivati. Prosto mi možemo da napravimo organizaciju bilo čega, ali ko nemaš učesnike, kao što smo imali priču prve godine, da li će biti, koliko će biti, šta će biti, pa smo imali 10 nekih sigurnih, potencijalnih, pa se to proširilo, ovim smo danas došli preko 80 plivača, što je za ovo naše mesto, za ovu celu priču sasvim u redu. Miloše, da se mi živi zdrav, za kraj da li bi poručio nešto ovako što bi ceo svet trebao da zna, da je danas Bečmen centar sveta? Ljubo, ja sam, bit ću neskroman kao i ti. Bečmen jeste danas centar sveta, mislim da smo i danas ovde pokazali da i obični i neobični ljudi, i oni koji mogu i oni koji ne mogu, i oni koji hoće i koji negde misle da neće, svi su bili u službi današnjeg praznika, današnjeg bogojavljenja, uspomene na krštenje Isusa Hrista u reci Jordan, tog svetog mesta koje treba svako da čini mi se dobiđe, da ga oseti, da pokupi svetog duha na onaj način pravi kako mi to ovde doživljamo na liturgiji, ali mislim da je tamo i ono izvorno i pravo, tako da pozovem sve oni koji neće da hoće, koji misle da ne mogu, da misle da znaju da mogu, samo im treba malo vere, malo Gospoda i to je to. Hvala ti, Miloš, na razgovoru, da se mi živi zdrav i da se viđemo ovogodine, dogodine i svake naredne godine. Hvala i tebi, brate Ljubo, slava Bogu, pa ćemo se živi i zdravi dogodine prvo na Kosovu videti, a možda ćemo se, sigurno ćemo se posle toga videti ovde u Bečmenu. Nek se srpski barjak vije od Prizrena do Bečmena i Rumije. Hvala, brate Ljubo.